gledat ćete. Čim stigne beton, krećemo betoniranje, iako nemamo dozvolu za sve ovo, ovo radimo na disku. Mi danas moramo da počnemo da kopamo. Ja bih volao šire. Radimo. Jel radimo? Radimo. Pogledaj me. Radimo. Koliko ste mislili to da proširete? Pa duplo. Da li će nam zbog ishitrene odluke svaki dalji rad biti zabranjen? Nije. Ajde, nek je sa srećom prvi beton. Aj Bože, pomozi da završimo kuću. Ajde! Ja kažem. Ajde. Da li ćemo uspeti da izgradimo kuću kako bi porodica Sarka dočekala bolje dane? Vreme je da tvoje djece žive drugačije, kao i sva normalna djeca. Ja bih želio. Ajde. Vidite se, Bogo, ja. Neka bar bodi imam nešto. Jeste. I pored najbolje volje, problemi su se javili već na samom početku. Da li ćemo uspeti da ih rešimo? Težina nije mogla da izdrži i evo, zaglavili smo se. Evo. Da li je svaki naš trud uzaludan? Jer će sve što se gradi morati da se sruši. A bila sam ja danas u opštini, da? I? Nisam dobila dozvolu. Vi morate da budete svesni da je to ozbiljan prekršaj. Što znači da će vama sve što je sagrađeno biti srušeno. Da li je porodica izgubila poslednju šansu da dobije dom koji život znači? A vi ste? Ja sam Ljiljana Kitić iz opštine. Kakva će biti reakcija opštine kada vidi da gradimo duplo veću kuću od dozvoljene? Da li je prekasno za bilo kakve molbe, jer smo sve uradili pre nego što smo pitali? Da li je izgubljena poslednja šansa za porodicu Sarka? Da li će šestoro dece ostati bez krova nad glavom?